mi znamo da se na noć između 18. i 19. aprila su se desile velike padavine koje su podigle nivo vode, znači i u reci Nišavi i na našim izvorištima. Tako da smo mi u subotu već imali zamućenje, znači izvorišta, i odmah je ekipa Zavoda za javno zdravlje u saradnji sa, znači, vodovodom Pirot išla na teren da uzorkuje, znači, vodu za piće. Uzorkovana su izvorišta i uzorkovane su tačke iz mreže vodovoda, znači celog pirotskog vodovoda. Možemo da kažemo da su hemijske analize vode iz mreže urađeno je još odmah 19. aprila i možemo da kažemo da je hemijski voda bila ispravna na svim tačkama u gradskom vodovodu još 19. aprila. Međutim, morali smo da sačekamo rezultate mikrobioloških ispitivanja da bi imali kompletnu tan uvid u ispravnost vode. I danas su izašle mikrobiološke analize svih voda koje su uzete 19. aprila, tog dana kada je praktično i bila najgora situacija na terenu. Mikrobiološke analize za 19. april pokazuju da su svi uzorci vode uzete iz mreže i iz pazarske i sa tijeberske strane bili ispravni, odnosno odgovarali su pravilniku o higijenskoj ispravnosti vode za piće, osim jedne tačke koja je uzeta upravo u našoj ustanovi Zavod za javno zdravlje Pirot, gde smo imali blago zamućenje vode i gde mikrobiološke analize nisu odgovarale pravilniku. Opet moram da naglasim da mi za vreme praznika, odnosno naša ustanova, nije radila i da praktično voda iz česme sa koje smo uzeli znači uzorak nije bila ispuštena, i to je praktično voda koja je kroz vodovod protutnjala možda u petak uveče, odnosno subotu ujutru, a koja se u našim cevima zadržila do subote uveče kad smo mi počeli da ispuštamo. To nije relevantan uzorak, obzirom da voda nije ispuštana, nije korišćena, ali moramo da ga uzmemo u obzir, jer da li je voda kompletno iz pirotskog vodovoda ispravna za piće ili ne, moći ćemo da proglasimo tek kada imamo 3 dana uzastopno sve uzorke iz mreže vode koji odgovaraju pravilniku o higijenskoj ispravnosti vode za piće. To će biti? A to će biti najverovatnije u nedelju ujutru ili u ponedeljak ujutru. Do tada oprez, znači za vodu za piće koristit ćemo flaširanu vodu zbog svoje sigurnosti, naročito kada su u pitanju deca, starije osobe i osobe koje su rekonvalescenti ili boluju od teških bolesti, a u ponedeljak ćemo imati definitivno podatke da li je voda za piće ili ne. Do tada, znači, flaširana voda i čekat ćemo 3 uzastopne dobre analize.